Epos ima od Robert iz Let's Play Trover. Danas imamo igre iz davnina. O da, ako ne znate šta je taj iz... Nije iz davnina! Igre iz davnih dana! Dobro, šta danas igramo? Warblade, ako znate šta je to, svaka čast. Ako ne znate, sram vas bilo. Kako ne znate šta je Warblade, čoveče? To je Warblade, mada ovo je najnovija verzija. 1.34. Što je... Ova igra je toliko stara, znači ja kad... Znači, nisam se ni rodio 2000-te do 2009-te. Znači, ovo je posljednja verzija izašla. Ali na Balkanu obično su svi igrali verovatno ovu verziju, možda se i sećate, tako da... A, da vidimo, aj prvo ću da stavim na... E, da, također, imamo i više voice-eva. Evo. Slušaj. Evo, ovo se u stvari kao kada neko počne da igra. Ovo se čuje. E, opet isti zvuk, ne znam zašto, opet. Ovo se jedva čuje. Ovo je nekak čudan, i ovo je... Baš običan, i ovo je klasika. Ovaj ću da sačuvam, samo da je da čujem. Ovaj sam obično, evo, sad se čuje. Ovaj... sam obično stavljao kada... Mislim, nisam stavljao, ne, još nisu bili, ne pojim. Uglavnom, ja sam malo noviju verziju Warblade-a igrao. Nisam igrao onu prastaru. Tako da, ne daj, ovo su power up-ovi. Mislim, pretpostavljam da ljudi znaju šta ovo, tako da. There may be more bonuses and ranks out there. Da, rankovi sigurno ima. Ima još onih neki brown. A bonusa... ima, ja mislim. Ali ima neka kao da kažem trivia, u starim verzijama postoje jedan kao bonus koji, to jest kao ovaj power up, koji nije radio, nije se stvarao, eto, a ovdje je bio u meniju. I također, ja mislim, da, ima i bullet speed, da, to se isto može naći. I onaj money doubler, i to se nije, nemam pojma, uglavnom, hajde mi da krenemo. Go player! I, hajde da zamenim muziku. Opa! Evo ga, ovo je Warblade. Verujem da znate. Jedino ovaj model je ono kao najnovija verzija, znate to. I igramo na normal difficulty. Mislim, sad trenutno imam još jedan Warblade otvoren, koji sam došao... pa dosta daleko, imam... imao sam 31.000... fuck. Ovih para. Prešao sam ovaj... kako se zove? Kako se zove? Čovječe! O vidi, sucker. Dobro. Objasnit ću ako ne znate šta je ovo, mada ako stvarno ne znam. Šta sam to prešao? A da, Meteor Storm. Na full speed, ono. Išao sam. Šta je ovo? Pa vidite, ovo je Space Shoot 'em Up. Igra. Da, skupljam pare. I na kraju svakog levela imam da počnem šta je... da kupim pare nešto. I ovo sada, šta sam uzao sa neki power up koji sam mogao da pokupim ove male likove sa mnom. Ne veze, bukvalno samo skinete igru. Da li smijem da stavim download link? Pa, teško je da se nađe. E da, ovo je u najnovijoj verziji dodatno, vidite. Kaže, press F1 to save game and exit to Windows. Bukvalno kliknem F1 i sad će da mi izađe iz igre. Sljedeći put kad uđem, ono će da mi nastavi igru. Da li vi kontate koliko je to... odlično! Znači, moj tata. Neću ništa kupiti, tako da exit. Vidite ovo tu gore. Ako se ne varam, došao je do milijarde. Nemam pojma, ali mislim da jeste. Znači, on je po par sati ostao da igra. Ono, mislim... znam da nisam ja mogao za komput da odim, tako da bio sam mnogo ljut kada je ovo igrao. Ali sad mi nekako i vata nostalgija, znam da sam puno puta gledao pored njega. Tako da ono. I šta ću sad? Da, ništa neću, ja, nego... bukvalno... došao je do tamo zato što nije mogao da ode. Mislim, mogao da klikne P i ono, pauza. Ali nije mogao ništa drugo da se igra, nisam, ni ja mogao. A tek sad pri kraju su dodali save game, ono... a može i F2 da se klikne, ali onda će da izađe da kao možeš još jednu igru da igraš. Ali mislim da nećeš moći da save-uješ. Nego sljedeći put kada otvoriš i... tek da ćeš moći. I da, uglavnom, trenutno imam ovaj tu power up i da, opa, vidi bonus. Bonus.
Ajde, stavit ću stari. Stari zvuk. Čekaj. Voice 2, voice 3. Ovaj se stari zvuk najviše loaded, to sam primetio, ne znam zašto. Ali, mislim ovu sad najnoviju verziju što sam skino, nisam imao. Imao sam 1.3.33, da. I u njoj sam imao mnogo voiceva. Onda sam mogao da uzmem, kako se zove, bukvalno imaš folderi, voices, i samo izvadim i zamenio se za ovom novijom. Tako da, a nije bio ovaj stari. Get ready. Šta to još ima? Da, ova novija, ja mislim da je dodala ovaj save game i sve to. I moram, bilo je... za novu godinu sad, srećne nove godine, mislim, zaboravio sam ovaj prvi video u novoj godini. Totalno sam zaboravio. A, i šta? Prošle nove godine, sećam se ono, prošle je bilo baš tako ekstra. I, bukvalno, ništa ne treba da kupim. Šta je bilo, pa, nemam, imam još ovaj single shot, ne mogu da držim dugme, tako da se zna, moram da uzmem neki bonus, da bi dobio, da samo držim ono fljasu, samo kuca za mene, opa, da, mogu da prođem kroz njih bez problema, ali, može da se desi, vidi, dobio sam tablu, okej, šta je, igrali smo mi, Warblade, bilo ono, ne znam koliko... Uvečer, ne, jutro, bilo možda 5-6 sati, tako, nismo mogli da spavamo. I šta sad, uzeli mi, to bilo onako kod komšinice, i ove godine smo isto bili na istom mestu. I mi uzeli Warblade da igramo, a nismo ni skontali da je došlo ovo, kako se zove, jutro. I onda sa nekim, on mi kaže, ču pogledaj, vidi! Dude, jutro, ne znam, ali ove godine nije bio sam bukvalno izgleda kao budala sad kao prišao, ali to je tako ekstra bilo. Ali da, bukvalno i meni je bilo kao wow, jutro, jer nikad do tad mi se nije desilo da sam ostao budan, do tako kasno. Mislim, sad zbog onog šta je nove godine, poremećen mi idem u 3 ujutro da spavam. Evo ga, daj da vidimo šta je ovo, kako se zove, nemam pojma, uglavnom... Da, treba da nađem, čekaj, iste. Zdravstvo, op, lose time. Šta ima tu isto? Čovječe, neću da izgledam. Aha, B, idemo B, B. A, extra bullet. Šta je extra bullet? Treba da objasnimo ovu igru, jer to je obično što radim. E, to sa strane, ajde da vidimo. O, eto, S, B i T. Speed je ono brzina mog ovog. Bullet, to je B. Šta je to? Pa vidite, na primjer, sad kako pucam. Dobro. I sada... Opa, wow. Okej, mogu da držim ovo dole da bi sakupio sve. Fljasa, ajde. Vidite sad kada pucam... Ne mogu više da pucam, moraju ove meci da nestanu. Što više toga, to više metaka možu na ekranu da budu. Time je bukvalno bilo što pokupim, na primjer, shield. I on će duže da traje ako imam veći time. Sad su došli ovaj tu. Evo ga! Meteor Storm. Ajde, neću da držim punu brzinu, ali pokušat ću da ostavim na 100% brzine. Jer ako padne na 0%, neću dobiti para kad završim. Da, promijenili su. Na starim verzijama mogu si sa najsporijom brzinom da odeš i dobiju bi Hit Darku. A sa top brzinom ćeš dobiti... O ne, pao sam, sranje. Sa top brzinom ćeš dobiti 25.000, čoveče. A plus onda malo samo, da, nekad možda se pronađeš ove tu neke ploče što se rotiraju. Ako je, ovo su poeni. Opa, 1000 arka, da. Dobio sam i 1.000.000 poena, ali to, ko će mi... Mislim, naravno su bitni poeni ako želiš da napariš neki rekord svoj, rekord da oboriš, što odlično. Baš me zanima kako je svjetski rekord, ako je neko ovo uopšte tako ozbiljno. Sad ovo što sam R uzeo, vidite sa strane. Ovo tu je, na primjer, R, a ovo je A. Stvar je šta treba da pokupim, reč ekstra, i dobit ću još jedan život ovdje gore. I ovo tu boje, to da bi dobio general ili nešto drugo da budem. Tako da. Dobio sam ekstra bullet zato što sam bukvalno uzeo isto oružje. Tako da. Da, ovo tu, vidite da pored mog aviona, to jest svemirskog broda, piše X2, pa
svaki poen koji dobijam puta 2. Tako da to je to. Ima isto puta 5, tako da to odlično. Samo cepaš poen. E, evo triple shot, daj mi, ne treba mira. Triple shot, flas, oh, flas. I evo ga sad. Mogu da radim. Yeah. Opa! E da, sad imam štit, ne mogu mi ništa ovaj meći. Tako da, flas, flas, flas. Mogu da. E vidi crvena, crvena da mi treba. I daj ne se, uuu, to je bilo blizu. I o, a treba bukvalno dugine boje da zakupim. Osim violet, zato što to nije u stvari deo dugine, nema vezi. Evo ga, još jedan, sad će dobiti bullet. Da. Ajde, uzet ću ovo. Dobro, dobit ću bonus. Ovo u stvari je bonus, trenutno što sam kao išao. Dobar. Šta znači... mogu... Pa ne znam, kao dobijam poene, ono. Ne pucaju, samo mogu da uzimam iteme i to je to. Ovo inače ako udarim u kamen, neću izgubiti život, to je bukvalno samo bonus neki. I ono sa strane tamo piše koliko treba, opa! Koliko do kraja, još malo. Da, ima više vrsta kamenja. Ovo su sada brown, to su kad sam bio mali, ja sam sve primitivo čovjek. Samo, evo 5000, opa! 5? Znači, ako ostane 100% speed, bit će 5. A ako ostane ispod 100%, bit će 1000. Perfect bonus, evo dobio sam bonus. Sad ću moći da kupim svašta. A bukvalno najskuplji item ću... To jest najskuplji item, mogu da kupim 3000, evo. Kljas. Da li ću to da uzmem? A mislim, lako je! Ako dobiješ onaj Meteor Stone, to je odlično. Samo moraš malo speeda da nabaciš i to je to. I ovo bi bilo dobro live streamovati, čoveče! Sad mi se otvorila odlična ideja, mislim odlična ideja. Evo, kaže, 5 saves left. Da, nemaš uvijek da saveš, tako da ono, to je ekstra. Mislim, nije ekstra. A evo sad ću auto fire i quad shot. Auto fire, ono, samo držim i cap, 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 baca. Ajmo da uzmem bullet. Tako, imam mnogo bulleta i malo speeda. I... Neću najmoćniji da uzimam, to mi ne treba. I sad, flas, flas, mogu da držim. Ne da je mnogo, da, treba mi više bulleta, ipak je ovo četvrto po redu. Tako da pokazao sam možda sve, ovo u stvari može isto da se nađe. Ali iznad ovog oružje ne možete se nađe kao bonus, tako da, da se zna. E, mogao bi da sakupim nekog, onda mogao bi sve da zatim. Flas, a vidi, sad si mi dao, eh. E da, oni će sad sa mnom da pucaju. Mislim da, opa, wow. Flas, flas. Bonus. O, evo ga. Money bomb. I sada svi bi postali parice. Pa da, evo ga single shot, to mi ne treba to. Ovo ću da me zezne. Flas, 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 flas. Kako sam volao ovo, mislim... Nije nešto da sam je volao, ali sad bukvalno mi se igra. Tako da... Kad budem pravio live, mada uskoro će moj rođendan, tako da bit će i novi live. Wow. Dobro, ništa. Exit. A vidi, više nemam. Da, više nemam autofire, tako da sranje. I bio je, sad ne znam da li je u ovoj verziji popravljen. Skupio, da. Ne znam da li je u ovoj verziji popravljeno. Ali, bukvalno. Kako se zove? Vidiš, ovo je armor. Armor. Ovo kad mi pogodi neko, neće umreti, nego će ono, preživjeti. Šta sam to pričao? Evo ga, money bomb, flas. Da, plave daju 200 dinara. Mislim, plave su 200 dinara. Nisu dinara, nego je money. Mislim, ono naravno da će reći dinari. Zato što se živi u Srbiji. A šta je dinar ako neko ne zna, to je srpski novac, eto ga. Trebalo bi da kažem novac, ali to je teško da se navikne. Tako je navikne. Aha, 200 evra da pokupiš tako, čoveče. Ili dolari, jeste stižu dolari. Jeste kako ne. Evo, sa strane mi fali T. Tako da to treba da pokupim, dobit će nam i život. Opa, vidi, došli smo do kraljice. E, sad treba je ubiti. Samo... Da, posle, evo, na 25. levelu. Isto će se stvoriti na 50. levelu. I na 75. levelu. I... Ne znam zašto se to dešava, ali da nekad... Evo, dala mi je sve. Dal me zezaš da nisam pokupio ono što mi je najpotrebnije bilo. Ne me zezaš. Ima i lobanje, one, znate što sam na početku rekao, vidi sucker.
Mislim da sam plavu kupio. Ne, zelenu sam pokupio. Plave ima plava, crvena i zelena. Ako sve pokupim, onda ću dobiti onaj super triple shot. To je kao neki najbolji. I odmah se ovo tu sa strane statistike povećaju, tako da to je ekstra. A ako dobijem... Ako sakupim tri, evo ga još jedna. Mada ne treba mi. Mada ajde, uzet ću. Sucker! I da, odmah sam dobio loše oružje. Da, odmah se i smanji sa strane, isto tako. Ali ako pokupim, opet sam rekao, sve onda vratit će se. Mislim, ne znam da li će da se vrati, ali stavit će na određenu stavku. Šta još? Pa da, imaš onaj, kako se zove, crvene. Sve crvene, kada pokupiš, dobit ćeš tole tamo iznad de level piše ovdje u donjem test, ne levom ugu. Tamo će, u crvenom će pisati koliko si dijamanata pokupio. Ako pokupiš 100, otišao mi ono. Ako pokupiš 100, bukvalno će kao početi neka dijamantska kiša i onda ćeš da sakupljaš. I šta još ima? A da, crvena, to sam pokupio, rekao sam, mada i 9, to je 1000 kada dobiješ. Dođu vam. 1000 kada pokupiš, isto će da se desi, o vidi, ne treba mi, treba mi to, ali pokupio sam, wow, vidi, dobio sam novi. Ok. Crveni, posle 1000 će dobiti onih mnogo. Opa, vidi ovo, burning warning. Da, to se nekad ume da se desi. I... Opa, flas, ne. Šta još? Ta plava, znate kad je ona eksplodirala, kraljica dala mi je pare. E, nećeš dobiti, na primjer, one obične pare, nego će sve biti po 200. Tako da, 200 para, svako, ona plava će postati sve. I ostali ovi, na primjer, neki koji počne... Da me zezraš da su opet došli! Kako je to retko da se desi, ali eto. O, vidi konačno. Ajme sad da, sam, da mi daj ljubičastu ili roze ili kako god. I ništa, daj mi ti. Pljast. Opa, vidiš! Dobro. O čemu sam opet pričao, da, a zelena, to sam tek sad primetio, to jest nisam primetio nego skonto. Ima, vidjeti, na primjer, Game Secret, evo sad ćemo da kupimo. A doubler of money when there is no money will give you 30 seconds more time, da, ovo sam već pročito. Bukvalno kada nemate pare i pokupite ono da duplira pare, dobit ćete 30 sekundi ovih tu kao poveća se. Tako da, da, to je sve. Opa, lieutenant sam postao. Šta mi, šta sam još pričao, da, plava, bukvalno, znate. Ne, zelene lobanje. Da će onaj, kao multiplayer na Meteor Storm. Ne znam kako će to, tako nešto pisalo. Nisam skontao baš, ali dobro. Šta još, a da, plave nisam rekao. Ima ovako samo odjedno random počne da se, wow, daj mi miša, ne radi miša. A uglavnom sa strane samo počne neki lik da ti skuplja pare, samo da ti vuče. I kad bi ga ubio, dobio bi samo plave pare. Tako da... Ne da ti vrati para, nego, znači, već imao sam samo neke pare. Tako da... A što imaš veće para, to je veće verovatnoće da se on stvori. Tako da ono. Get ready. Još... Šta... A tek što sam hteo... O, ne! Ja sam zaboravio da imam ovaj single shot. Jedan shot što sam ga ja kao mali dva. A jeste sad. E, ako preživim, svaka mi čast. Ne, dobar. O, evo ga ovaj! Još jedno čudovište, da. I sad će doći hurry up. O ne, vidi ovog, vidi ovo, ovo je... O ne. A ne, čini mi se da je ovo kraj. Pa da. Ovo je odvratan. Znači, bukvalno, evo, mislim, mogu da ga pucam, ali šta će mi... Evo ga i hurry up. Ovo je puca zato što sam spor. Pa šta ja mogu sa single shotom? Pa mislim, to je to kraj, čao. Mislim, mogu ja da se izvučem koliko još. Al to je to, nema više šta će. Tun turun turun, čekaj, zašto se nije ona lobanja? A, da, ima bug u ovoj novoj versiji, kada prođeš. Nema onako lep transition, samo ne, onako, odmah dođe od. Game over! Dobro, to je to, sad će da me pita da se pod... A? What the fuck? Čekaj, automatski mi je stavilo username. Da, imaš kao... da ti pita kao tvoj profil neki. Kako dobro. I onda ti u profil sve ukupno sakuplja, to mi se sviđa. Ali to samo nove verzije imaju. I
ja automatski stavio pod stru zanimljivo. Ne znam zašto mi je onda pre nije pitalo. Ali okej, okay. Ovo čini se do kog levela sam došao. Submit high score to online hall of fame. E, ima i ovaj tu. Ne znam što, demo game. A, okej, da pokazuje šta je to. A, dobro. Ima start time trial, ovo mi si se sviđa. I samo pucaš, imaš samo jedno oružje i pucaš sve i ako... Ako namestim makro da mi onako samo puca od sebe, to bi bilo dobro. I da vidim kako bi moglo. Bukvalno samo ti stavlja random čudovišta koje imaš vreme gore. I... Treba da napraviš što veći skor, da. I ja mislim da ove tu likove ne možeš nigde u ovoj kampanji da nađeš. Mada ja to zovem kao kampanja. Mada, da, koliko ima uopšte sveukupno levela, ima 100. I posle toga se ponavljaju. I onda na opačke, na primjer, ako sad idu... E, vidio. I... Flas. Znači, ako se na jednoj strani stvarali, sad će se na drugoj strani stvarati, tako. A, ovo tu što sam mogao da pokupim onu bočicu, to je bukvalno na opačke. Drunk mode. Ekstra ready, kaže. A, jeste. E, mislim da ove može da se nađe u kampanji. Da, tako da nije svugde. Ni ove ne mogu da se nađu bilo gde. Mislim, samo ovde. Al, pa da. To je to. I vidi i ove mali. Iu. E, dođite vam. E, ove već možete se nađe. Da, da, da. Mada, u stvari nisam siguran bukvalno da li možeš ovakve identične da nađeš. Jer, pa menjali su im teksturu. Možda, možda nisu, ne znam. Da, sve ove bukvalno u ovim levelima možda ih nađeš. Tako da, opa. Eksplozirao sam. Jao, vidi ove, i ove su isto na početku, mislim da 26, ne 74. level, da. Ovi su u stvari najnoviji likovi što se može naći. Jer do pre, ako si došao do 75. levela, kasnije nisi mogao da ideš. Već bi krenuli iz početka, pa su dodali da bude kao posle 100. levela. Tako da. Jao, i ovi su na kampanji odvratni. Ima je bukvalno od beskonačno njih da se stvara. Kao, dođe neki lik koji ih spona beskonačno i to je to. I... Još malo, još 10 sekundi i gotovo. A, ovo su kao default likovi, da i ovaj se sjećam. Evo ga! Ono što je padalo, e to je bullet speed, da. Bukvalno, ubrzavaš metak. Kako da kažem, tako da. Dobro, hvala što ste gledali. Nisam mogao staru verziju da snimam, hteo sam staru verziju da ga snimam, ali nisam mogao da snimam staru verziju. Zašto? Pa nije toliko prijateljski nastrojena za snimanje, a i za Windows 10, tako da bukvalno kad pokrenem na Windows 10, kao da nije u full screenu, a u stvari jeste, ali vide se onda border i ono, x i da se minimizuje i to, tako da... Da, ima i story, a lepo. Ima frequently asked. Ma divno, sad ću morati i ovaj, mada neću baš briga, eto kakav je audio, neki audio. Hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se kon sa sljedećem. Isključilo mi se snimanje zato što sam kliknuo Frequently Asked Questions. Vidimo se, poz, čao, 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 čao. E da, ima i za dvoje da se igra. Da, naravno, poz.